Problemi osoba sa autizmom i njihovih porodica počinju od postavljanja dijagnoze preko nedovoljnog broja obučenih stručnjaka do malo specijalizovanih institucija. Roditelje posebno brine šta će biti sa njihovom decom kada ostanu bez porodične podrške. Ne vidim perspektivu za njega, prosto ne prepoznajem da se uopšte neko bavi time šta će on posle škole. Znači on sad ide u osnovnu školu, šta posle? Šta u momentu kada on odraste, kada i ja odrastem, to jest ostarim, šta tada? Lično me pogađa što ne znam u kakvim će uslovima posle mene živeti. Zato se mi roditelji borimo da im obezbedimo budućnost dostojnog čoveka. Osim društva, u 95% slučajeva jedan roditelj nije u stanju da se suoči sa detetovom bolešću i problemima koje ona donosi. Ja sam od tog momenta postala samohrana majka i naišla na veoma nezavidne situacije. Tada da biste prijatelji. Prosto se osjećate neispunjeno jer niste rodili zdravo dete. Ukoliko nemaju rodbinu koja bi preuzela brigu o njima, završavaju u domovima za osobe sa invaliditetom. Njihove veštine u takvim domovima potpuno propadaju. Oni na sve to zaboravljaju i plus, znači nema nikakvog stručnog rada, oni postaju vrlo uznemireni. Srbija ima samo jedan stacionar i to u Beogradu za 50 osoba iz cele zemlje. Mada ni to neće biti dovoljno, nadležni najavljaju otvaranje po jednog u Šapcu i glavnom gradu. Mi se nadamo da ćemo do kraja godine imati punu tehničku dokumentaciju, sve potrebne dozvole i da ćemo krenuti u radove. Kapaciteta je 30 do 40 osoba koje će tu imati stručnu trajnu vrstu usluge. Udruženje za pomoć osobama sa autizmom pokrenula je kampanju za izgradnju kuća u kojima bi one živele, ali uz podršku. To je, kažu, ne samo jeftiniji, već i najbolji način da se lice sa autizmom pripremaju za samostalan život.